Podlačenje crte ili još jedna šansa, tek ovo će biti prilika da se rupe u stažu povežu zaposlenima u preduzećima u postupku privatizacije, restrukturiranja, kao i bivšim zaposlenim u preduzeću koja su otišla u stečaj u 2015. godini. Pravo na povezivanje staža imaju zaposleni koji su ostvarili pravo na penziju, koji su podneli zahtev za penziju ili koji ispunjavaju uslov za penziju, a nisu podneli još uvek zahtev za penziju. Takvih preduzeća ima u Šapcu, pa su neki već podneli zahtev kako bi iskoristili šansu za koju iz države najavljuju da je poslednja prilika za povezivanje staža o trošku države. Do sada su se pojavili Zorka Transport, Zorka Namenska, Zorka Mineralna Đubriva, Zorka Stan, Zorka Centar za istraživanje i razvoj, Zorka Sigurnost, Zorka Holding i Zorka Obojena Metalurgija. Zahtev se podnosi PIO fondu, a za razliku od prethodnih postupaka, ovoga puta to radi poslodavac. Pitanje je kako ih naterati ili stečajne upravnike motivisati da zahtev podnesu. To je interes poslodavca jer samim tim rešavaju i bitna pitanja, životna pitanja svojih radnika. Tako da, u stvari, svi mi imamo interes da se taj posao okonča. I zaposleni, i poslodavci, i mi, i ostali koji se nalaze u tom lancu, u proceduri, a radi primene zaključaka vlade. Osnovica za povezivanje radnog staža je minimalna osnovica za obračun doprinosa, a uslov je da radnici nisu tužili preduzeće i da nisu donete presude.